Vlado, kao i uvijek, hvala najlepše i rekao si manje više sve što je trebalo. Slobodan Soro, drugi put bit će na olimpijskim igrama posle Pekinga, Londona. Slobodane, pre svega, dobar dan ili dobroveče. Dobar dan. Sad smo kratko pričali, ali volao bih da negde evociraš uspomene na Peking i vidim sa velikim nestrpljenjem iščekuješ London, takmičenje koje, kako sam reče, ne može da se poredi ni sa jednim drugim. Da, imao sam tu sreću da pre 4 godine, malo manje 4 godine, budem deo jednog takvog takmičenja koje ne može se porediti ni sa čim na svetu. Olimpijski igre su nešto skroz drugačije, samo osjećaj biti tamo unutar olimpijskog sela. Na kraju osvojiti olimpijsku medalju je nešto što ne može ni sa čim da se meri. Ja, mislim, malo poređenje, recimo kada budeš svetski prvak kao što smo mi bili pre 2 godine, ti si svetski prvak do sljedećeg svetskog prvenstva, posle toga si bivši svetski prvak, ali kada osvojiš olimpijsko zlato ili bilo koju olimpijsku medalju, ti si nosilac olimpijske medalje za ceo život i olimpijski pobednik za ceo život. Ipak je tu se već vidi neka razlika šta su do olimpijske igre, a šta je bilo koje drugo takmičenje. I to je, pretpostavljam, osnovni razlog rasporeda priprema, odnosno preskakanja svetske lige koja je poslednje godine donela vama dosta dobrih rezultata, na kraju krajeva i titula i trofeja. Da, već zadnji par godina vaterpolo reprezentacija Srbije svako leto ima između 2 i 3 takmičenja, što je izuzetan napor za igrače, gde su mi tako naučeni i sportski vaspitani da ne možemo da kalkulišemo, da se nešto čuvamo za nešto što dolazi kasnije, već svaki put igramo najbolje što možemo i umemo i sigurno da eto, u zadnje 2 godine možda nas je to koštalo nekog boljeg rezultata, da ja ne mogu kažem da sam nezadovoljan onime što smo radili prošle godine i ove godine. Međutim, eto, sledeće godine su olimpijske igre, to je nešto za šta je i projektovana ova ekipa koja je 2009. da kažem, ponovo oformljena nakon odlaska starih igrača, da je sam podatak da sam ja u Pekingu bio 7. ili 8. po starini, a posle toga sam postao najstariji, još uvek sam najstariji. I tako da svi smo nekako u tome, svi smo već 2-3 godine samo su u tome pričali, da je to naš najveći cilj i ja se stvarno nadam da ćemo mi najviše i pružiti na olimpijskih igrama u Londonu. Sad, Zorana je bila ovde pre 7 dana, nikada ranije nije posetila London. Da li si ti bio u Londonu? Bio sam u prolazu nešto, bukvalno na dan, video sam onako... Kada bi trebalo da biraš takmičenje koje ćeš da pratiš na olimpijskim igrama, da li bi to bio Wimbledon? Ne bi. Da, pitao sam. Ne bi, olimpijski igra... S obzirom da je to takmičenje koje je u ovom slučaju, eto, specifično, zato što su to igre i Grand Slam, šta bi volao da gledaš? I šta si gledao možda u Pekingu ako si nešto stigao da gledaš? Pa evo ti prvo drugi deo, odgovorimo drugi deo ove pitanja. U Pekingu je nama dosta gust raspored zbog odigravanja utakmice svaka 2 dana, a vaterpolo finale, utakmica finalna vaterpolo je poslednji događaj na olimpijskim igrama i to je utakmica koja završava olimpijske igre, znači nema više posle toga ništa. Mi smo igrali utakmicu za 3. mesto, tako da nismo ni imali puno prostora da odlazimo u neke druge sportove da pratimo. Jedino sam bio zajedno sa još par drugova da gledamo o našu odbojkašku reprezentaciju. Što se tiče ovog prvog dela... Dobro, nemoj o tome, rekao si nećeš na Wimbledon, sve u redu, rešili smo problem. Iako će biti na travi, bit će interesantno i sve i sigurno će... I možda Federer u poslednji turnir, kažu ljudi. Nije meni zbog Federa, meni zbog Đokovića. No dobro, ja samo kažem, mislim, zbog pristonja nekog da stiste. Nećemo nikako, nećemo, navijat ćemo za naše. Naravno, za Noleta da bude prvi, da uzemo što više medalje i da popravimo naš učinak iz Pekinga gde smo osvojili. Sad, da li je to samo 3 medalje ili čak 3 medalje, vidjet ćemo sada da li smo napravili neki pomak i mi kao vaterpolo reprezentacija, da li možemo da se popnemo stepenih i vi 2 više i ostali sportisti šta su ove 4 godine uspjeli da poprave u svojim disciplinama. Samo za kraj, vrlo kratko, koliko može biti problem ili ne to što ste se možda razdvojili sada sa činjenicom da je nekoliko igrača otišlo iz Partizana koji su bili deo te reprezentacije? Što se tiče tih stvari, kao da li nešto dobro ili loše, možemo sad da pričamo na taj način da je to imati svoje neke dobre stvari i neke loše, ali mislim da tek na kraju kada završimo olimpijske igre vidjet ćemo i moći ćemo da izvlačimo neke zaključke da li je nešto nam bilo povoljno ili manje povoljno, na kraju rezultat je taj koji te opredeli za tako nešto. Ja se nadam što je u boljem rezultatu i... Dobro, ja se nadam da će doći do Wimbledona, čisto da odgledamo jedan teniski meč. Reda radi. Ja ne znam baš tako najbolje pravila vaterpola, ti možda tenisa i jedno drugo ćemo edukovati. U svakom slučaju, hvala ti najlepše što si bio gost televizije B92, Slobodan Soro, golman reprezentacije Srbije
i vaterpolo reprezentacije, odnosno golman Partizana i vaterpolo reprezentacije Srbije. Naravno i njemu kao i svim ostalim srpskim olimpijcima želimo puno sreće i nastavljamo da ih predstavljamo svakog narednog petka na isto mesto u sportskom pregledu. Vlado, izvoli.